smo otpušili ili jednostavno očistili od vode, ja ću da skinem prvo ovu mrežicu, inače dobro je da imate bilo kakvu vrstu mrežice. I za početak je potrebno da sipate jedan ketler vruće vode ili ovako propavajte vodu u jednoj šerpici pa sipajte. Sipat ćemo ovako ceo. Sipat ćemo zatim 130 grama sode bikarbone. Pogledajte, već se dešava reakcija, iako sam sipala samo sodu bikarbonu i vruću vodu. Sada ćemo ostaviti ovu sodu bikarbonu da odstoji nekih 5 do 10 minuta. Kada je soda odstojala, sipat ćemo sirće, a sirćeta sipamo 230 ml. Čućete sada ovu hemijsku reakciju, to je normalno. Ostavit ćemo malo da ovo sirće odradi, par minut, dva. I kada je voda proključala, sipat ćemo još jedan ketler vruće vode. I sada super curi voda. Čuje se da se lepo pročistilo sve. Najprije ćemo u jednu činicu da sipamo sodu bikarbonu. I dodajte deterdžent po izboru. Treba nam količina deterdženta da bude ovako da dobijemo pastu. Pošto ćemo ovo sada sve da promešamo i treba nam znači još. Možete neki jeftiniji deterdžent, ne morate najskuplji da koristite. Odlično. Vidite kako ćemo smesu da dobijemo. Odlično. To je, znači sve sipate ovako otprilike dok ne dobijete ovakvu smesu. Ću skinuti ovo. Treba će vam jedna četka ovako za farbanje kojom ćete naneti pastu svuda po sudoperi. Ovo možete i sunđerom da radite, ne morate četkom, ali lakše je četkom. Možete premazati i česmu isto ovom smesom. Ovako dobro utapkajte. Ukoliko ne potrošite ovu smesu, možete staviti u neku teglicu i ukoliko planirate u skorije vreme da čistite nešto, da je kasnije upotrebite, ali ja ću onako baš dobro da namažem sve. I sada ćemo ovo da ostavimo da odstoji nekih 15-20 minuta ovako, a zatim idemo dalje. I evo, dragi moji, nakon što je ovo sve odstojalo nekih 10-15 minuta, potrebno je da uzmete sunđer i ovako da sve lepo izribate. I sada ćemo jednostavno ovo da sve isperemo. Možete koristiti i ovako neku četku ako vam je lakše s pomoći nje da očistite sve. Ali uglavnom skida prljaštinu neverovatno. Pogledajte. Uz pomoć štapića za uši možete očistiti ove delove do kojih ne možete da stignete uz pomoć sunđera ili četke. Evo, pogledajte šta se sve tu nakupi. Sada uzmite jednu čistu krpu i obrišite sve.
I pogledajte. Ovo se baš lepo usijalo.